Ovo je bila prilično komplikovana sezona. Imali smo kišu od marta do juna meseca i većina baštovanaca je zapravo sve vreme utrkivala sa kišom i travom. Sezonu je otvorio brzi uzgoj, u pitanju su kulture koje brzo dospevaju i brzo vas hrane i on je bio delimično uspešan kod većine baštovana. Što se mog iskustva tiče, rotkvice su odlično rodile, 70% rotkvice je formiralo dobre plodove, što smatram visokim procentom, ali spanać je podbacio i u zemljanim gredicama i u permomodelima. Brala sam spanać na balkon bio bašti, brala sam ga i u tim gredicama, ali nisam dobila one školske primjerke, on je vrlo brzo procvetao, pre svega zbog obilnih kiša. Ali ono što govorim baštovanima sve vreme, sa brzim uzgojem nas čeka popravni u jesen. I upravo taj popravni je stigao sada. Dobrodošli na ovu epizodu u kojoj govorimo o brzoj hrani za jesen, o brzom uzgoju koji ćemo postaviti upravo danas. Početak ove praktične edukacije počinje uvek zonama. One su mi pomogle da se oporavim i da se što pre praktično ostvarim. Ono što je rečeno u jednoj od prethodnih epizoda jeste da postavite Rotkvalent. Ovo je podzemni permamodel koji nisam imala potrebu da uslojavam dodatno. Sada ćemo vidjeti kakva je zemlja unutar permamodela, odnosno koliko sam uspela u humifikaciji i kao što vidite stanje sa tlom je odlično. Ovo je dobro uhranjeno u proleće. Ono što je najvažnije od svega, neću ga dodatno uslojiti, zato što ovo nije zimska zona. Ovaj permamodel se neće koristiti za narednu sezonu. Kada govorimo o zimskim permamodelima, oni zapravo treba dobro da se usloje da bi izdržali proleće, jer nastavljaju rad na proleće. Ovaj permamodel treba samo da bude funkcionalan. Razmislite, treba ovdje da ubacujete rotkve, sadnice. Ovo je podzemni permamodel, vi možete da radite nadzemni. Treba da se rade tuneli za rotkvice. To sve treba vama da bude udobno. Da bi bilo udobno za rad, budite mudri. Ja imam podzemni permamodel, jako dobru zemlju i radit ću na vlastitoj zemlji. Vi koji imate nadzemne permamodele, morate da budete mudri. Gornji sloj gde pravite tunele treba da bude od najfinije travice, one meke travice iz kosilice, jer ćete na taj način vrlo lako da napravite tunel. Dakle, Rotkvalent je spreman. Da bismo uopšte mogli da postavimo Rotkvalent, bilo je neophodno da se poseju rotkve. Svi ste dobili signal za setvu rotkvi i sada su te rotkve spremne za presadnju. Pre 15. avgusta nije poželjno presađivati ih zato što će biti sklone cvetanju. Ne u svim klimatima, ali evo kod mene se pokazalo to kao neko pravilo. Već je jako važno sada postaviti brzi uzgoj i Rotkvalent zato što će oni vrlo brzo ući u ugodan period, jer septembar je ugodan period za ove kulture. Jeste da je u najavi nekakav toplotni talas, ali taj toplotni talas se neće odraziti na njih. Ono što želim da vam pokažem jeste kako ćete da orežete vaše rotkve. Evo ja sam uzela dajkon i sada ću vam pokazati kako izgleda dajkon spreman za presadnju. S obzirom da sam bila nestrpljiva kada su padale kiše, ja sam ovdje u podnožju soje, usput vidite kako je soja divno rodila, uskoro ćemo pričati o njoj. Dakle, ja sam tu presadila rotkve. Ono što sam uradila jeste da dok pljušti, samo ubacim rotkve u podzemni permamodel. Ja ih nisam urezivala, nisam ništa skidala, s razlogom da vam pokažem kako to zapravo izgleda. Vi možete svoje rotkve da prebacite kao čiste sadnice unutra i onda će one same odbaciti listove. Vidite kako su ove moje rotkve odbacile same listove i pokazale su mi da im je taj list višak. Ostalo je ono što napreduje, ono što zapravo i treba da ostane kod orezivanja. Zato je važno da svoje sadnice pripremite upravo ovako, jer to je ono što je ostalo. Ja sam ubacila čitavu sadnicu, dopustila da moje biljke odbacuju listove, da gledam i pitam se da li su se primile. Dakle, u pitanju je čista naša motivacija. Umesto da ih ovako orežem, spustim i prosto gledam kako raste. Ovo je pravilan način pripreme rotkve za presadnju. Za sve one koji nas prvi put gledaju, ponovit ću šta je to brzi uzgoj. Brzi uzgoj je hrana koja vrlo brzo dospeva za berbu, dakle ima kratku vegetaciju
I tu spadaju spanać, rukula, rotkvice, salata, mladi luk, matovilac. Ima tu još dosta salata, ali ja vam govorim o nekakvom kosturu koji predstavlja brzi uzgoj. U današnjoj epizodi ćete dobiti i analizu, dakle kako da odradite raspored svih ovih kultura na osnovu dužine vegetacije, afiniteta rasta. Ono što je najvažnije, ove kulture pripadaju drugoj kategoriji plodoreda, ali još važnije je da one mogu da se postave bilo gde u bašti. Dakle, ako se pitate gde da pronađete mesto za brzi uzgoj, a bašta vam je podeljena u zone, ovdje ste s projektom, možete brzi uzgoj da postavite u prolećnoj zoni jer on zapravo završava vegetaciju u ovoj sezoni. Ono što je najpraktičnije je da ga postavite negde gde ćete zalivati jer on traži puno zalivanja. Da bih uopšte mogla da obavim setvu jesenjeg brzog uzgoja, morala sam da zađem u letnju zonu, zato što u jesenjoj zoni naprosto za njega nema mesta. To vam nije baš mnogo praktično, zato što moram da vučem creva za zalivanje daleko, dakle čak ovde, ali morala sam da izaberem ovu gredicu, zato što su ovdje bili pasulji, u pitanju je bio nadzemni permamodel i oni su ostali fantastičnu zemlju. To će se isto desiti i na onoj površini gde imam pasulj za mladu berbu, dala sam signal da posijete, ove tikvice završavaju vegetaciju, a sve to ste mogli da vidite u epizodi Suncokreti kao nosači, gde sejem soju, azuki, volikej i neki mahunarke, jer i ovaj permamodel je tada bio postavljen tu negde u toj ili narednoj epizodi, a gde je bio isključivo nadzemni permamodel i sejala sam ovdje pasulj. Zašto vam to govorim? Zato što hoću da vidite šta se desilo. Potpuno humificirana zemlja ispod ovog permamodela, tako da ja sada imam fantastičnu situaciju. Imam podzemni permamodel za svoju brzu jesenju hranu. Želim sada da pogledate analizu. U toj analizi možete da pogledate raspored kultura. Na što vam skrećem pažnju? Moramo budemo praktični. Salata koju ćemo raditi, odnosno posijati je nansen salata. U pitanju je zimska salata, zato što će ovaj brzi uzgoj ujedno da bude i rasadnik za zimsku zonu. Ono na što ukazujem je da ovi datumi važe za planine i kontinent. Primorci počinju od početka septembra. Zapravo ono što je najvažnije je da vam kažem da je učionica još uvek otvorena i da se možete prijaviti gde sam kolektivni mentor, zato što su naši članovi učionice ovu analizu već dobili i dobili su jasne upute kako da obave setvu brzog uzgoja, odnosno kako da se pripreme. Kada su u pitanju primorci, oni će u učionici 10 dana ranije da dobiju signal kada je potrebno da postave brzi uzgoj. S obzirom da sam setvu brzog uzgoja analize 1 radila na kanalu i savjetujem da pogledate tu epizodu jer se tehnika uopšte ne razlikuje, sada ću vam samo dati savjet oko rokova. Rok za početak setve je 15.8., a kraj setve za kontinent i planine 2.9. Nakon toga možete da sejete brzi uzgoj, ali školske primjerke nećete dobiti. Ono što je još važnije, mladi luk koji ide ovdje po analizi gredice, vi sada ne možete da ubacite ukoliko niste na platformi i niste sačuvali sadnice. Nemojte da brinete mnogo oko toga. Mladi luk se dodaje tamo negde od 1. septembra, zato što već od početka, negde sredine septembra, nalazi se u prodaji. Samo pratite analizu, radite setvu i mladi luk ćete samo da dodate svuda gde je napisano u analizi. Zapamtite, u ovoj sezoni mladi luk ostaje kao zimska setva, a kao zimsku kulturu nećemo sejati crni luk. U ovoj sezoni ozimi crni luk je masovno cvetao i to se dešava unazad nekoliko godina. Zato je važno da menjamo sisteme. Kao ozimu kulturu ćemo ubaciti beli luk, a crni luk će ići samo kao mlada berba. I ja vam dajem taj savjet. Morate imati stalno u bašti mladi luk za berbu, jer jesti mladi luk 12. avgusta u svojoj bašti je zaista pravo zadovoljstvo. Ono što je najvažnije je taj mladi luk, ubacujemo sada u brzi uzgoj, jer ćemo imati masovnu i veliku količinu mladog luka za jesenju berbu. Ali ne samo to,
on će ići i u ozimu sadnju, jer ono što ja praktikujem posljednjih godina jeste da posadim veliku količinu luka za mladu berbu preko zime. Samo sklonite sneg, uberete luk, njega koristim čak i za kuvanje. Skrenula sam vam pažnju da je ovo druga kategorija plodoreda. Dakle, sve ono što vidite na ovoj analizi je druga kategorija plodoreda. Ali ja moram da vam objasnim da imamo prvu, drugu, treću kategoriju plodoreda. Te kategorije su na pogrešan način protumačene i to stalno govorim na predavanjima. Zapravo, mi njih tumačimo na osnovu njihove potrebe za hranom. Zapravo, to je pogrešno. Kategorije plodoreda, sve osim treće, imaju veliku potrebu za hranom. Pa čak i treća kategorija ima potrebu za hranom, ali one neće pojesti svu tu hranu. Dakle, na pogrešan način se tumači plodored. Zbog toga se često druga kategorija ne nahrani kako treba. I to je ključ uspeha u proizvodnji rotkvica i salate, proizvodnji spanaća. Jer jako je važno da gnezda, tunela u kojima ćemo raditi setvu dobro nahranite. To mora da bude jako đubrivo, zato što su to kulture koje brzo rastu. Sve što brzo raste treba dobro i da se nahrani. Ovu analizu gredice dobili su članovi zajednice u učionici pre nekoliko dana i signal da se pripreme na vreme. Vama će se signal servirati vrlo brzo i editori će dati sve od sebe da ova epizoda izađe što pre. Korak 1. Pripremite slobodan perma model, nemojte se zabaviti, zakasnit ćete. Zatim, svako zaslužuje rukopis, zato vam stalno crtam i pišem. Volim vaš otpor. Ovo su druge kategorije plodoreda, ipak dobro nahraniti i što ređe rotkvica za dobar ishod. To su sve neki savjeti koji su jako bitni i treba da stoje sa strane. Ovo su klimatske zone kontinent planine, rok 15.8.2.9. Ono što je jako važno, dinamika 5, radi se u permom modelu. Dakle, nećemo raditi zemljane gredice. Pripremite slobodan permom model. Kazala sam vam u bašti kako treba da izgleda. Ono što je najvažnije su kulture. Prolećna zona 2024. Planirate onako kako je po vašem projektu ili kako vi to želite ako niste s projektima. Ono što je najvažnije su datumi, mladi luk se ubacuje kasnije. Pogledajte po analizi gde se nalaze kulture. S razlogom su tako postavljene i ovdje ide nansen salata obavezno, zato što želimo ovu setvu da iskoristimo za mladu berbu i za presadnju u zimsku zonu i probudit ću se kao jasan danas.